Kakav je osjećaj posle koncerta i kakva je slovenačka publika? Pa znaš šta, ja u Sloveniju dolazim, šta znam, već u posljednjih 20 godina i više, sigurno. I ja Sloveniju doživljamo nekako kao našu priču, tu smo svi skupa, razumemo se i odlična publika. Večeras je ovo bilo stvarno onako začinilo, što bi se kaže. U Stožicama svi su pevali, ako ste bili tamo i imali priliku da snimite, vidjeli ste stvarno i na samo jedno srce voli, na rado se setim i sunci se rađa, stvarno divna publika u Sloveniji i vrlo rado dolazim u Sloveniju, ali baš iz ljubavi. Šta bi radio non stop u životu? Pa znaš šta, muzika je ušla u krv. Tako da bi se bavio muzikom. Gdje ćeš biti za Novu godinu? Za Novu godinu Šabac, Hotel Sloboda, onda idu reprize, ne znam, nija Božić, sve, tako da smo uglavnom na ovim prostorima na Balkanu, što bi se rekao. I šta bi zaželeo Best FM-u za rođendan? Best FM, ja sam već čestitao, evo ponovit ću još jednom, želim im onako prvenstveno da su svi zdravi i dobro, da se slušaju, puštaju dobru muziku. Ja sam i večeras kad sam dolazio ovamo uz put od Zagreba do Ljubljane slušao Best i želim im da ako nastave i družimo se opet ako Bog da.